Evo ti. Meni jedna. Čic. Maja. A Bože, kad se deluje. Tjena jede štapića. Mi slušamo muziku. I pijemo pivu. Najbolja piva na svijetu. Šta prostaće? Taka bo. Ti Kaj je bilo? Noga mi ode. Gledaj, tam si sjeo pred gol. Ja ne znam kaj oni tako psuju. Trči. Kako se dobro vidi, a? Eto, tako vam dečki vole nogometa, mi ne znamo zašto su oni toliko ludi za nogometom, jel da, Dena? I samo prostače dok ne zabe gol, pa ne znam zašto. Ne zabiju gol. Ajde bok. Ajde bok.